Gospodine Aleksiću, dok razgovaramo, čuje se pesma iz vaše slučionice, Zadovoljstvo. Radnički osvojio bodove, Pirotski savladao je ekipu domaćina sa 1:0. Moglo da bude još golova, ali o tome ćete vi sa vašim igračima. Ja vam čestitam na prvoj pobedi. Hvala. Najvažnija je ta prva pobjeda, najvažniji su bodovi, jednostavno ušli smo sada u fazu kada su bodovi najvažniji. Dobro je da smo pobedili prvu, da padne teret sa mnogo igračima, jer možda je bilo tih, pogotovo mlađih igrača, koji su možda i sumnjali u svoje sposobnosti, u svoje kvalitete. Vidi se da možemo da igramo, dok to ide ovako, mi ćemo i pobeđivati i dobro je da koristimo to. Biće naravno i utakmica kad će to biti slabije, kad neće biti toliko šanse, ali zato ovakve šanse ne treba praštati, moglo je da bude i ubedljivije. Ja sam u prenosu rekao sledeće, prvih 20 minuta vaših, pa smo nepotrebno zastali. Pa su oni odigrali 20-ak minuta u drugom polovremenu, od 45 minuta 42 su bila vaša. Tako je, i to je trebalo iskoristiti, međutim, da li u tom momentu neki, normalno je da se neki igrači koji su sigurni u sebe osete moćnima, pa onda pokušavaju i neke stvari koje nisu za tu situaciju, za 1-0, jer 1-0 je lako preokrenuti. Međutim, kažem, ajde, ja ću kada malo slegnu stvari razgovarati i detaljno se podsjetiti na svaku od ovih situacija. I na kraju moram da apostrofiram, napomenem nešto zbog čega sam u prošloj sezoni veoma često bio komentarisan. Dakle, danas smo imali fenomenalno suđenje, izuzetnu atmosferu, veoma korektnog domaćina, jedan ili dva žuta kartona, bez jednog trenutka koji je mogao da napadne fudbal. Upravo to fenomenalno se odnosi na sudiju Milića, koji već dugo sudi Srpsku ligu, da je praktično to je jedan iskusan sudija. Ne zbog toga što je Radnički pobedio. Čak zbog, kod takvog sudije čak nije bilo ni onih grešaka koje su i normalne u nekim procenama faulova. Ovde, čini mi se, sa moje strane apsolutno ničega, stvarno izvanredno suđenje i mislim da je doprinelo ukupnoj ovoj fudbalskoj predstavi. Da se nadamo da će tako biti do kraja prvenstva. Biće sigurno i ako bude drugačije, mi smo i na to drugačije spremni, pa ćemo videti da i ova sezona bude i u tom smislu drugačija nego ranije.